Došli su kao gradski senjari, ali su se pretvorili u istinske čuvare prirode. Nataša i Aleksandar napustili su Novi Sad i preselili se na idilično imanje nedaleko od Soko Banje. Sada njihovo imanje nije samo mesto za odmor, već i centar za edukaciju i radionice. U trenutku moje posete održavala se radionica posvećena vodi, resursu koji održava život. Hvala ti, Natašo, što si uspela da uhvatiš vreme za mene i moje gledalce da malo popričamo. Iako danas kod tebe je velika količina gostiju. Jeste, kao i uvijek kad imamo radionice, ovde bude jako puno ljudi, danas je 20-ak, to nije tako veliki broj, i imam veliku pomoć drugarica kuva ručke, tako da imam vremena. Hvala drugarici. Tanji. Hvala Tanji, to jest moji gledalci mogu da joj se zahvale što možeš da pričaš sa mnom. Da. Taša, ti si kao isto neko ko je došao iz grada, ti i Aca ste došli pre 2 godine ovde. Tako je, u februaru 2022. Kako je tekao taj put do pronalaska imanja? Bilo lako pronaći imanje? Pa nije, mi smo grupno tražili, više nas je tražilo u želji da mi odmah pravimo neku zajednicu, odnosno neki centar za neke lepe događaje gde bi se okupljali i učili razne interesantne stvari o životu u prirodi i o nekom ličnom i duhovnom razvoju. Međutim, ta ekipa na tom putu koji je bio jedno godinu dana obilaska raznih imanja po Srbiji se nekako raspala, a ja i Aca smo ostali i ostvarili taj san. Da li ste se pokajali bilo kog trenutka? Nijednog trenutka se nismo pokajali, ali da je puno izazova od početka i da je mnogo drugačije želeti živeti u prirodi i živeti, to su stvarno dve različite stvari, zato što ovde ne može čovjek onako da planira sve što misli da bi mogao da ostvari ako želi da uči od prirode. Onda mora da bude izuzetno strpljiv i evo upravo ova radionica nas uči i o tome već 2 dana kako treba da u stvari čitamo krajolik, čitamo zemljište, čitamo puteve vode, da bismo mi sve to pročitali, obzirom da smo dosta dugo van živeli u gradovima gde nikad nismo ni razvili tu vrstu opažanja. Mi prvo treba da razvijamo ta opažanja, jer u protivnom ćemo mnogo grešiti. Eto, meni je bilo jako interesantno juče na predavanju kada su prikazali kako Sepp Holzer ne podseca svoje šljive, nego ostavlja donje grane za zečeve, pa ostavlja za srne, pa ostavlja, pa ima za čoveka, pa preliva. Eto, to je samo jedan od primjera koliko mi u stvari mislimo da mi treba sve da poravnamo, iseckamo, da to sve bude kao onako pod konac kako smo navikli da izgleda pejzaž u gradu, da sve bude ravno, a priroda nigde nije ravna. Kakav je bio početak ovde? Kako su vas prihvatile komšije? To je jedna stvar na koju ja uvek stavljam akcenat kad se biraju imanja, da treba da se bira i komšiluk, da treba da se upozna sa tim ljudima, da se saživite prosto sa tim ljudima. Da ispoštujete vi njih i oni vas. Pa prvi komšija, pošto smo mi eto na kraju sela, iza nas nema kuća, ovako dijagonalno imamo komšiju koga smo odmah upoznali i na neki način rekla bih da smo se prilagodili i mi njima i oni nama u nekim granicama. Mislim da ljudi u selu imaju dosta veliku distancu, odmak od nas iz grada i da nam nekako nas gledaju. Mislim da će nas dugo procenjivati. Da li će nas potpuno prihvatiti ikada, ne znam. Ali smo odmah bili pozvani na slave i svaki poziv smo uvek ispoštovali.
To je jako lepo. I mi smo uzvratili poziv. Ali moram da kažem da prve godine na taj poziv, na tu slavu, čak i one komšije koje su rekle da će doći, došao je samo jedan komšija sa ženom, a ja sam spremila hranu za njih 20. Tako da, eto, to je upravo pokazatelj koliko su obazrivi. Nisu se pojavili na slavi. A nema već, pojavit će se neke druge godine. Nismo se još dovoljno poznavali, već druge godine se taj broj uvećao. Čime se bavite ti i Aca ovde? Šta radite, kako provodite dane? Pa uglavnom obnavljamo ovo imanje koje je bilo izuzetno zapušteno, obnavljamo kuće, obnavljamo zemlju, obnavljamo predele, zato što je sve bilo zaraslo, izuzetno zapušteno, jer niko tu nije živeo 15 godina i baš je to jedan veliki posao. I ono što, nažalost, moram da kažem, u svim selima, ovde što sam ja zatekla, ovo je bila jedna deponija i ja sam u prvim mesecima čistila tu deponiju i izneli smo odavde stotine i stotine velikih džakova đubreta i svaki put kada pada kiša i jedan sloj zemlje se otkrije, izroni neka nova deponija na nekom novom delu imanja i to je prosto neverovatno, jer ljudi u selu u nemogućnosti verovatno nisu imali ni kontejnere, navikli su živeći ranije sa nekim organskim otpadom, oni su navikli da sve bacaju u prirodu i sad kad su oni promenili te navike i koriste plastiku i plastične flaše i lekove i svašta nešto iz grada, oni jednako se odnose prema tom đubretu kao i kad je bio organskog porekla i valjda misle da će priroda to nekako da reši. I oni to samo tako bace. Vi između ostalog i organizujete kurseve, razne kurseve. Jeste. Imate stranicu na Facebooku. Jeste, imamo na Facebooku i na Instagramu stranicu Ra Čitluk. Obzirom da se selo zove Čitluk, mi smo i manje nazvali Ra Čitluk, pošto uvek ima sunca, uglavnom. I tako smo nekako to doživeli i organizujemo radionice koje nama pomažu da mi naučimo tehnike rada sa blatnim malterima, tehnike kako da zadržimo vodu, obnovimo cikluse vode, kako da budemo samoodrživi, pa će ove godine biti radionica permakulture, tako da jako puno radionica, i doći će nam Mira Petrović i učit ćemo o samoniklom bilju, odnosno onome što raste bez bašti, a može da se jede i da se živi od toga. Za sve informacije o tome ljudi mogu videti na toj Facebook i Instagram stranici kad se organizuju, koje su cene. Tako je. Pa za cene uglavnom mogu da pozovu telefonom, to nismo baš sve, da kažem, pokazali, ali manje više sve to slično. Sve dvodnevne radionice imaju istu cenu i ukoliko je par dana više ima malo veću cenu i u to je uključena hrana, smeštaj kod nas na imanju sa kamp opremom ljudi koji dolaze i to je negde i honorar za onoga koji tu je predavač ko nas uči. Da. Mislim, za mene je bilo veliko iskustvo da kuvam za puno ljudi. Nezaboravno iskustvo. Nezaboravno iskustvo. I da vidim da ljudi vole tako mnogo da jedu i da nas ta hrana nekako povezuje i mene to nekako raduje. Hrana ima taj socijalni moment kad se svi okupljamo oko tog stola i to je nekako lepo jer se tu pričaju razne priče i ljudi su opušteni i ljudi su srećni i zadovoljni kad su siti. Eto. Mi se poznajemo već 3-4 godine. Upoznali smo se pre 3-4 godine i nismo se sreli do juče, se nismo lično sreli, ali smo sarađivali preko te moje grupe koja je na Facebooku, tako smo se i čuli i onda je bilo vreme darivanja. Svako je nekome nešto darivao, ti si darivala
mojim kumovima si darivala jedan kurs, pa je Mališa zidao česmu, pa si ti opet darivala neki... Radionicu, jednu dvodnevnu radionicu ovog leta. Pa to je lepo, ja mislim da bi bilo lepo da razvijemo na tim grupama ta darivanja kao neko kolo, da neko krene, drugi nastavi, treći doda. Ne treba to da bude ti meni, ja tebi, nego da se nastavlja taj krug. Jako mi je drago što je to sve išlo preko mene i što je tu negde oko mene se vrti taj krug darivanja. Evo, ja bi se lično zahvalio Mališi što je ozidao ovu česmu i što je ovde proveo koliko, 7-8 dana zidao. 9 dana, autentična, prelepa česma u koju je svaki kamen koji je Mališa uzidao, oprao ga, oribao ga, razmišljao da li pasuje i u svakom kamenu je video lice ili kučeta ili čoveka ili neku novu priču, tako da ova česma, na kraju ju je nazvao Vedska česma zato što priča puno priča. Da li bi imala za kraj, da ne dužimo previše video, toliko pitanja imamo i odgovora da bi mogli da pričamo do kraja dana i teško je zadržati pažnju gledalca. Da li imaš neku poruku za kraj? Za ljude koji žele da, kao i ti što si želela i ja što sam želeo, da odu, da se presele, da pobegnu, pod znacima navoda, kako ja to kažem. Pa nek uradite jedan korak. Ja uvek kažem, nije to hrabrost, to je odluka, to je izbor. Ne treba tebi mnogo hrabrosti za taj korak. Ti kad ga uradiš, ti si ga uradio i onda to je to. Naravno, uvek imaš mogućnost da se predomisliš, ali ja verujem da svako ko proba, da teško da će da se predomisli kad doživi čari ranih jutara, izlazaka sunca i milion zvezda svake noći. Tako da to je ono što smo mi zaboravili i da gledamo u nebo u gradu. I još jedna stvar koju bih ja dodao, a siguran sam da će se složiti sa mnom većina ljudi koja je otišla u prirodu, da sve te dečije bolesti i svi ti problemi se dešavaju, najveći problemi, u prvih 6 meseci, eventualno do godinu dana i posle toga to ide mnogo lakše i mnogo lepše, mnogo više se uživa u svojim plodovima rada. Tako je. Tako je, mnogo je lakše. Kako ide vreme, sve je lakše i lakše. I sa baštom, i sa biljkama, i sa svim poslovima koje ste već malkice savladali. Ali negde mislim da je važno reći da čovek ne treba od sebe da beži. I da oni ljudi koji misle da će promeniti sebe odlaskom u prirodu, delimično i da i ne, ali vi sebe sa sobom nosite takvi kakvi ste i u gradu. Teško da ćete se sad, ne znam, naprasno promeniti na selu, tako da je važno shvatiti da nam selo ne donosi toliko promenu nas samih, nekada svi ti izazovi, čak sve ono naše što ne valja, iznese na videlo brže i jače i snažnije. Tako da treba sebe prihvatiti kao i mesto gde se živi s ljubavlju. Hvala ti još jednom na razgovoru, na gostoprimstvu, na svemu. Hvala tebi, Gorane, na zabavi koju nam priuštavaš na ovoj radionici sa svojim dosetkama. Inače, ja sam jako ozbiljan i gledalci me doživljaju kao jako ozbiljnog. Da, ko bi rekao, u stvari su najduhovitiji ljudi koji govore šale na ozbiljan način. Hvala još jednom. Hvala. Da bih prisustvovao kursu i snimio vam ovu priču, morao sam spavati u Soko Banji. Po preporuci prijatelja dobio sam kontakt od ljudi koji izdaju prenoćišta, apartmani se zovu Goran, ljudi ne znaju čime se bavim ni ko sam ja, ali su me dočekali kao rod rođeni. Od mene svaka preporuka, higijena, sve na mestu. Broj telefona ću vam ostaviti u opisu. Aco, hvala. Šta se to čuje u pozadini? Ko svira tu muziku? Hoćeš da objasniš? Ovu muziku izvodi jedna biljka, orah,
naš orh, onaj dole pored magaze, preko jednog uređaja koji može da reprodukuje ono što biljka emituje, da kažem. To je povezano preko naših zvučnika, da se čuje malo glasnije. To je napravio, zove se Music Plant, mali taj instrument, u stvari uređaj za i biljka, ono što, da kažemo, priključi se jedna elektroda u zemlju, druga se priključi na list i sve ono što biljka nosi u sebi emituje se preko tog uređaja. Taj uređaj je napravljen u severu Italije, u Damanhuru. Možete da ga kupite preko interneta. Interesantno je što biljka ne svira non stop istu muziku. Imao sam priliku da probam to sa saksijskom biljkom. Drugar i ja smo pričali ispred nje i posle nekog vremena kad smo promenili temu počela odjednom druga muzika da svira. Da smo shvatili da biljka nas sluša, što je bilo stvarno neverovatno iskustvo. Biljka svira danju na jedan način, ne uvek isto. Noću neki put prestane da svira kao da spava. A imao sam priliku da probam i na drugim biljkama, ovdje ih ima puno. Svaka svira pomalo drugačije. Može da se čuje potpuno drugi ritam, drugi tonovi. Izuzetno zanimljivo. Meni to govori da sve oko nas sluša i da mi nismo isključeni od ovog sveta, nego da smo, ono što kažu na istoku, jedno. Naš srpski jezik govori o tome, sve je jedno. Eto, zato smo mi ovde došli da se ponovo uključimo na to jedno. Vi ste došli pre 2 godine ovde, ili 3, kad ste došli ovde? U januar, prvi put, pre 2 godine, ali evo sad ima 2,5, pošto je ovaj kraj aprila, maj, znači skoro 2,5 godine. Ali nismo se odmah tu doselili, pošto je bilo zima, bilo je hladno, ovde su kuće. Evo ova kuća prva, ako se vidi na kameri, je 120 godina stara, onu drugu seljaci i ne znaju kad je sazidana, tvrde da je sigurno 200 i više. Niko baš tačno ne zna kad je sazidana. A ovde smo došli, šta znam, ni sami baš ne znamo tačno zašto. Tražili smo neko fino mesto gde možemo da se uprirodimo i čini mi se da je to ovo. Sad to izgleda dosta drugačije, puno smo poradili. Kuće su ostale takve od zemlje, nismo ništa sređivali, unutra malo smo jednu sobu sredili. Iskustvo koje imamo u takvim starim srpskim kućama je neverovatno. Tu si potpuno sjedinjen sa svojom okolinom, kao da nema zidova, kao da nema krova. Prelepo. Tu iza što čuju gosti na raznim jezicima, pošto nas posećuju sa svih strana. Ne mogu da se, svi su dobrodošli na neki način koje ima dobre namere. Znači, bitno je da su dobri ljudi, nije bitno odakle dolaze. Pa da, to je najvažnije, da budeš dobar. Jer dosta smo se delili po nacionalnostima, za koji klub navijamo. Vreme je da se ujedinimo na dobre i na loše ljude. Pa ja ne bi ni tu čak da je ovo napravio, ja bi malo imao neosadski naglasak. Iz Novog Sada tamo sam živio preko 33 godine i onda malo teže. Ali generalno sam Šumadinac, rođen sam u Smederevskoj Palanci. Ne bi delio to uopšte. Ja mislim da su svi ljudi dobri. Samo što nekima nedostaje ljubav, pa onda i tu dobrotu slabo izražavaju. Ja bi svakom dao šansu. Jednom. Nikada 2 puta. Pa, dovoljno mu jednom, a onda nek misli zašto nije dobio drugu. Šalu na stranu, ljudi iza tebe gosti, ja ću pokazati dok mi pričamo, danas je bio, juče i danas je ovde bio kurs o vodi,
Martin nam je bio predavač koji je došao prvi put iz Čilea. Hoćeš ti nešto više o njemu da ispričaš? Da, naš gore list. Pa eto, otkrili smo ovde da je bila je prve godine velika suša, shvatili smo da je voda najvažnija stvar kada kupujete neko imanje ili uopšte u životu je voda, mi smo voda, sve je voda, planeta je voda i shvatili smo da je voda ključna stvar. Struja i nije toliko koliko je voda. Onda, posle te suše nije nam baš bilo sve jedno. Imamo 3 bunara, 2 su presušila skroz, jedan je bio na ivici i tako, onda smo pre neki mesec, 2 videli da su postavili neke mladi ljudi, sve rade preko interneta i platforma se pojavila zove se Water Story, znači priča o vodi. Tu smo malo istraživali, shvatili smo da postoje ljudi koji su dali veliki značaj vodi i napravili su platformu, američka platforma u kojoj postoje kursevi o vodi i tamo postoji spisak ljudi koji su završili te kurseve koji mogu dalje da predaju o vodi, o čuvanju vode na imanjima, zadržavanju vode i stvaranje, ponovo vraćanje prirodi, to što smo joj oduzeli ovom našom poljoprivredom, da kažem, i neznanjem kako treba da se postupa. I onda smo na spisku videli prezime Ljubetić, pozvali čoveka, na srpskom napisali, misleći da je on naš, a on je rekao, od mog dede pradeda je došao u Čile, ja ne znam srpski, hola, na španskom sve. Tako, doveli smo čoveka ovde da nam drži kurs zato što je naše gore list. Ništa posebno, ali to se posle videlo da je jako posebno zato što taj čovek ima i dalje naše srce, našu dušu. Zavoleo nas je na prvu i mi njega i tako i predaje sve sa srcem i dušom. Eto, 2 dana ovde ljude očarao svojim znanjima. Iako mislim da mu ovo je jedan od prvih kurseva koji ja drži ovde van Amerike, ali eto, jako smo zadovoljni svi, a i on. Vreme je da se preseli u Evropu iz Amerike, sa svojim kursevima. Da se vrati kući. Da se vrati i on na selo. Da se vrati kući i na selo. Pričao sam sa Natašom u principu od čega živite, kako vas je prihvatio komšiluk. Ima li nešto što bi ti dodao što je specifično za ovo mesto gdje vi živite? Pa ima svašta. Svako mesto ima neku svoju specifičnost. Ovo je neka, da kažu, istočna Srbija, prilično daleko od Novog Sada gde sam ja preživeo. Svaka selo je različito. Tu ima u okolini sela koje su vrlo blizu, ali potpuno različite. Tako da, konkretno za ovo selo šta je interesantno, dosta je teritorijalno veliko, razvođeno je, jako malo ljudi ostalo kao i u većini naših sela. I mi smo prvi koji su se ovde vratili u selo, mislim iz grada se vratili u selo, ali nije ovo naše, nije ovo moja dedovina, ovde je kupljeno. To je kupljeno imanje. Okolina je Soko Banje, bilo je povoljno. Nama se svidelo, nije to što je bilo povoljno odlučujuće bilo, nego nama se svidela priroda, svideo nam se ovaj pogled, ima 2 planine, Devica i Krstatac, Grtanj je tu blizu. A ljudi su divni, imali smo u jednom selu u blizini jednu divnu priču, upali smo u kanal, neki bila je magla, ja sam malo zaglavio točak u kanalu i otišao da tražim pomoć, pošto se prst pred okom nije video od magle. Dok sam se ja vratio s traktorom, Nataša već izvučena bila, ljudi su joj dali da jedu, da pije, jabuke neke i je sad onako zatečen, idemo mi dalje, Nataša seda u kola i počinje da plače. I ja sam bio odsutan jedno 20 minuta, pola sata, ona plače, ne može da se smiri. Ja sad u čudu, nije plakala kad sam došao, toliko je plakala dušu da ispusti. I ja je pitam, Nataša, šta je bilo, da stajem? Ne, sve će biti u redu, samo vozi, greći ću ti.
kad smo se izašli iz magle, došli do vrha planine, ona meni kaže, ovdje su ljudi tako dobri. Kaže, prošlo su 3 automobila, beogradske tablice, niko je nije stao. Stao je čovjek iz tog kraja, odmah je sve organizovao. Svaka čast za čoveka. Reci mi, ima li praznih kuća, imanja da se prodaju u vašem kraju? Ima. Ima svuda, u svakom selu u Srbiji, posebno u ovom istočnom delu, puno praznih kuća. Jeste to daleko od Beograda, a nije daleko od Niša. Ima mesta za sve. Mislim da je to prava stvar. Čovjek ima svoje parče zemlje da bude samostalan. Da je to možda jedina šansa u ovom svetu. Inače, ovo što se u gradovima dešava, to više nije normalno. Da li bi ljudi mogli da se jave vama ko je ozbiljno zainteresovan za kupovinu nekog ovde imanja, pa da vi budete ambasadori vašeg sela? Pa, mi se ne bavimo nekretninama. Ima tu Soko Banji ko zna mnogo više o našem selu, šta se prodaje. A ovako, ako čujemo, mogu da pomognem, nije nikakav problem. Naravno. Imaš li neku poruku za kraj? Gledalcima, ljudima koji žele da žive životom kakav živimo ja i ti i ja. Da, imam poruku. Ovo društvo je krenulo jednim čudnim putem. Ko je razlog, šta je razlog, ja tu ne bih sad mnogo ulazio. Ko vidi i razume ovo što ja pričam, možda će shvatiti, a za ove druge ću se moliti. Treba da radimo na sebi, da radimo, da podižemo svest, kako god znamo. Svest je ključ. Ako budemo uspeli da sebe unapredimo, postoji šansa da unapredimo i svoju okolinu. Mislim da to je jedina šansa. Ne možeš ti nikog drugog da promeniš, a možda možeš sebe. Ako to budemo uspeli na sebi da uradimo, da postanemo bolji ljudi, mislim da ima šanse da i ova okolina oko nas postane bolja. Mogu li ovako javno ti se zahvalim na gostoprimstvu, na ljudskosti i na tome što si javno pokazao emocije pred kamerom? Hvala ti još jednom puno i na razgovoru.